ljudi u maničnoj fazi, kad je u pitanju bipolarno rastrojstvo, nemaju svjesnost šta rade. Evo sad mi je kao ideja došlo da imala sam jednu impozantnu klijentkinju koja je baš onako elokventna i edukovana gospođa koja je bila veoma podložna alkoholu i promiskuitetu i ležala je na psihijatriji, lečili su je od alkoholizma. Tek kad je krenula da ide na psihoterapiju, dobila sam možda neki uvid da se ne radi baš o alkoholizmu. Konsultovala sam se sa njenim psihijatrom i drago mi je da je izašlo da je način na koji je bila lečena kontrasuprotno od ono od što je trebala biti lečena. Tako da veoma je bitno prepoznati